Često ne znam šta ću sa samim sobom. Šta da radim, a da grešku ne napravim. Kako bravo od ćelije golim rukama da otvorim, da je otključam i da se od teškog zatvorskog bremena zauvek oslobodim, koji nosim kao teški drveni zaprežni jaram. Kao begunac bez izlaza, nešto me progoni i tera da pišem i da se prisjećam u pesmama mojim starih, dobro poznatih mesta. U tamnici sivoj i gluhoj proveo sam već godina 8. U srcu i napaćenoj duši Davidovu zvezdu na rukavu pod težinom patnje bolno nosam. Ostao sam napušten, kao ptica slomljenih krila u kavezu sazdanom od kamenih blokova i bodljikavih žica. Živim sa sudbinom da moram ovde dočekati još jednu lepotu zabranjenog mi proleća. Pomrači se ovih dana godine gospodnje 2022. Mesec crveni i sunce jarko. Zemljom ovladaše zemljotresi i poplave, glad i suša. Na to zlo moje umorno telo se iskreno gnuša. Nemoćan sam da promenim bilo šta. Ne gubim nadu, ona me još drži i ne napušta. Ali zato gubim snagu. Kao Samson kome je Dalila odrezala kosu dugu u naručenom pijanstvu. Ostalo mi još samo da čekam i tihujem. Da se u molitvi za pomoć blagoslovenom Bogu obratim. Da uz iskreno jadanje dočekam da osvane i moj dan slobode i da počne krvavih mojih rana zarastanje. Nemim pogledom ispratio sam mnoga leta i zime. Očekivao posete, pisma i zagrljaje usnule nestvarne žene čije ime u mojim pesmama krase najlepše rime. Godinama sam slušao dosadne i prazne priče, ispovesti ljudi istih životnih sudbina. U mojim ušima hučila je glasna tišina uklete daljine, prašine i crnog zagušljivog dima. Svih proteklih jeseni opadalo je lišće sa drveća mog prošlog života. I večito se nametalo pitanje smisla mog življenja i bistvovanja. Moje suze su se razlivale po stazama vladarske oholosti, pohlepe i neznanja. Stavio sam prst na revolverski obarač. Ne želim da čujem pucanj u sebe u tišini ćelijskog mraka. Ne bojim se. Ne bojim se da odem tamo gde me čeka moja spremna, sveže iskopana raka.